Porote samoupravljačkog suda, a na osnovu pisama, mišljenja i svog ubeđenja, donosim sljedeću presudu po pitanju krivice Srećka Napasti i njegovog kavijara. Skoro jednoglasno, jer bilo je i izdvojenih mišljenja, porotnici su oslobodili Srećka Napast odgovornosti i time pokazali svoju humanost i želju da samoupravljačkom solidarnošću pomognu onome kome je teško. Izdvojeno mišljenje ukratko glasi: svaka naša humanost mora da ima i materijalno pokriće. Jer rešenje nezaposlenosti i prava humanost svih nas nije u tome da zajednički delimo siromaštvo, nego da makar i po cenu žrtava stvorimo bogato društvo u kome rad ima svoju punu vrednost, a ljudski odnosi prava i realna merila. Samoupravljač, lidl, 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 nije otvirač, lidl, lidl, lidl. Kad meni mako po nosu da, ja viknem jako, nek se zna. Samoupravljač, lidl, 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 nije otvirač, lidl, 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 lidl. Al čovjek nije što i Bog, da li ljubi bližnjeg svog. On svoje teško drugom da, stalno viče ja pa ja. Ja neću da se mirim s tim, da savest je ko dim. I pevam da me čuju svi, i mali i veliki. Samo upravljač, lidl, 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 nije otirač, lidl, kad meni mako po nosu da, ja viknem jako, nek se zna. Samo upravljaš, idl, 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 nije otiraš, idl, idl. Za mene kažu da sam kriv, što nisam kao div. Srce ti meko, kažu svi, za život nisi ti. Ja priznajem krivice te, ali neću da menjam sne. Svoje snove i svoju svest ne menjam za čast i čest. Samo upravljač, lidl, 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 nije otirač, lidl, lidl, lidl. Kad meni mako po nosu da, ja viknem jako, nek se zna. Samo upravljač, lidl, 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 nije otirač. Otirač! Nije! Samo upravljač, nije otirač! Svi kažu: Srećko, ti si lud, tebe treba na sud. U redu, kažem na to ja, ocenu sud nek da, i to ne jedan, nego dva, tri, četiri, pet, pa šest, sedam, osam, devet, 10, 11, 12, 13. A? Nemoj 13. 12, a. Da bome. 12 ta sudova. Porota biće svako od vas. Nek svako da svoj glas. Nek pocrveni ko je kriv i pojede se živ. Samo upravljač, lidl, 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 nije otirač, lidl. Kad meni mako po nosu da, ja viknem jako, nek se zna. Samo upravljač, lidl, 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 nije otirač, lidl, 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 rač, buk. A? A?
Evo taze komad... Doći ko. Ma ne valja ovo mesto, Srećko, ovde svi jure. Bar da smo dobili lokaciju dole, kod milicije, gde ljudi postanu savesti pa svi uspore. Nije važno, Bojka, danas smo dosta prodali i dobro smo prošli. Prodali smo 31 par, a znaš koliko to dođe? To mu dođe čisto 3100 dinara. Ako to pretvorimo u mesec, onda nam dođe čisto čistijasto 93.000 dinara. Ako zapnemo i nastavimo ovakvim tempom da radimo, možemo da izguramo čak i 120.000 dinara mesečno. Širok život, ravan Srem, ehehej, lični rada, firmi Šem. Uvo ti je pa pesma. Ja možda ne pevam dubokim glasom kao oni pravi pevači, ali su mi zato reči duboke. Lični rada, firmišem. A, izvolite, druže, za bicikli ste popus, molim vas. Duplu ljutu, drugar. Duplu ljutu kobasicu, Bojka, za druga. Pa ne, rakiju. E, nemamo, rakiju ne držimo. Držimo samo domaće specijalitete kuvane kobasice. Ja. Od mog ličnog svinčeta. Ličnim radom ga zaklao, lično Bojka i ja punili, Bojka lično kuvala kobasice. Dobro, daj onda jedan par kubar. Bojka, za druga jedan veći lični par. Dobro. A vi ste privatnik, a? Privatnik. O, Boga mi, onda lepo vam ovde curi, a? Ne mogu da se požalim, vi ste mi od jutros 32 kobasica. Za dva dana planu prase. Izvolite, izvolite, tu je uračunati salfet. O, pa lako je vama da se razbacujete sa salfetima. Kad nemate one fondove, kao mi u društvenom sektoru. Jo, rodi me majko privatnika, pa me baci gde hoćeš. Izvinite, a gde vi radite? Ja. U kobasičarskom kombinatu. A znate, ovaj bicikl vozim onako, u reklamne svrhe. Pa vi nama za te salfete i za te čačkavice prebacujete iz konkurentskih razloga. Jo, ma jo. Pa ako vi hoćete tako, mi možemo diskusiju da postavimo na sasvim jednu drugu osnovu. Jer vama društvo kao osnovna sredstva daje hale, magacine, mašine, a mi smo sve ovo morali ličnim radom da nabavimo. I lonac, i mašinu za mlevanje mesa, i senf, a vagu smo dobili od njene mame, drugarice Tašte, koja nam je dala to na privremenu upotrebu. Pa čekaj, druže, pa bar si slobodan čovek, radiš kad hoćeš. Pa otvorite i vi ovako preko puta, pa onda ne bi se šetali biciklom, nego vi volite da drugi radi mesto vas. Opa! A prodaješ li ti kobasice ili ekonomiju? Prodajem ekonomske kobasice, ako vam se tako zove. A ako ne, izvolite, molim vas, sklonite mi se sa sunca. Znaš? Jao, Srećko, pa ti otera čoveka. Ma, Srećko, pa zašto svakome pričaš šta radiš? Moram. Ljudi ne shvataju sadašnju fazu naše kretanja. Pa me gledaju kao da su dalekoga bilo privatne kobasice, antidržavne kobasice, a ne društveno korisne. Šta radiš tu, Bojka? Pa vidiš valjda što radim, jedem. Jao... Če? Ma ne, ne uništavaj mi zalihe, brate. Što ne jedeš čvarke? Ne, čvarke ću da jedem. Šta? Pa, evo gazda. Kakav gazda gazi da te mečke? Ostavi to tamo. Lični rad nije sredstvo za bogaćenje i eksploataciju, nego društvena korisna delatnost. Ha? Kako ti kažeš? Evo, doterao sam 10 flaše kisele vode iz zadruga. 10 flaša? Yes. Da nije to mnogo. Bojka, molim, daj drugu 100 dinara, pa sutra opet donesi isto. I sutra? Oho, parad! Zrno po zrno! Ostavi to! Ostavi to! Pogaći. Boga mi, Bojka, mi proširismo asortiman. Sad imamo i kiselu vodu. Jeri, a koliko da računamo čašu? Pa, 5 čaša ide u litru, znači 15 dinara, 2 dinara donošenje, 17 dinara. Znači 2 banke. Kako 2 banke? Šta si ti radila za tu vodu? Ništa. E, pa ništa ćeš i da zaradiš. Na vodi je radio samo momak, ne mogu valjda sad da ostvarujem dobit na tuđem ličnom radu. Sutra u skupštini da udare poslanička pitanja. Onaj Srećko eksploatiše tuđi višak rada. Jo, jo, Srećko, la grmi. Jo. Dosta smo za danas radili, ajde pakuj se. Ma evo, ali sad će i pljusak, šta ćemo, kuda ćemo? Ajde, ajde. Jao, lepo sam ti govorila da ovo mesto ne valja ništa, pustinja, evo ga. Ajde, pakuj se, pa idemo preko puta u onu vilu tamo. Ajde.
Bojka razvali vrat. Pa šta ću, valjda da dozvolim da me ubije grom? Domaćine! Ima li koga? Ima li koga? Nema nikoga ovdje. Druže! Nema nikoga, čekaj. Domaćine! Domaćine! Nema nikoga! Ma što se plašiš, ja upala svetlo. Nije trebalo, Bojka. Možda će drug da se ljuti. Pa zašto? Zašto da se ljuti? Pa nećemo mi ništa da diramo. Nama, ali trošimo čoveku struju. Što je lepa ova vila. No. Ovo mora da je od nekog naučnika ili profesora. Bojka, sedi Bojka. Hoću. Sedi malo. Hoću. Jao, kako je lepo. Jao, još to je meko. Fino, mekano. Celokupan naš razvoj ide ka mekom, mislim, bogatom društvu. Možeš da imaš vilu, a i ne moraš. Pravilno je i jedno i drugo. Pa jeste. Pa još što sam ja gladna. Ušto sam gladna. Pa, možeš da jedeš, a i ne moraš da jedeš. Pravilno je i jedno i drugo. Pa onda, da uzmem jednu kobasicu. Daj meni, Bojka. Kad smo u bogatom, neka bogato i jede. Evo ti, evo ti. Joj, joj, što bi ja voljela da mi imamo ovakvu vilu, pa da pozovemo one Maksimoviće sa trećeg sprata, pa da kažem, izvolite kod nas na vikendu našu vilu. Pa i onu Alapaču komšinicu, pa tako redom, sve subotom. Subota, pa nedelja, pa ta. Bojka, nemoj subotom i nedelja. Pa na drumu je najveća gužva onda, najveći pazar. No ja šta? Vinka! Vinka! Bojka, koga zoveš? Pa ovako, ko Bajagin devojku. A šta će ti? Pa. Kad je već Kobajagi mi imamo, zašto Kobajagi mi da mi ne donese jednu čašu vode? Kad reče vode, što ne bi ta devojka mogla da nam vidi da li ima ključala voda u kazanče da ošurim prase? More, kaki prase ovdje mogo tri svinje da ošurim, mora da je veliki podrum, Bojka. Jaoj, Bože, Srećko, ja maštam, a ti? O, Bojka, ja maštam, samo ja maštam društveno korisno, a ti više fantaziraš. Tvoja mašta kao bioskopsko plato. Ti sad misliš, sad će se pojavi lični šofer, pa kuc, kuc, kuc na vrata, a ti pitaš ko je, on kaže, šofer! Ko je? Šofer! Gazda spava. Spava? Pa dobro, evo. Predajte mu ove pare. Tačno 280.000. Kad ste doveo Bora Savu? Hajde da. Ne dire, Bojka. Pazi, stvarno. Pare. Ej! Ja. Ej, druže! Ej, druže, čekaj, stani! Druže! Otra. Sedi u kamion i otra. Gazda! A, ne viči, džabe, pa nema nikoga. Ovaj ko da raznosi mleko. Tutni li me par u ruke, sad ja trljam glavu s tim. Baš nas briga. Baš. Kako baš me briga? Treba da odgovaram za ovo. Ne stane poslije, ko će da odgovara? Sad ću ovo da sklonim negde, da niko ne pronađe. Dajte mogu. A! Šta je? Bojka! Jo! Vidi, jedno, pet, šest, sedam, osam, nekoliko miliona. Vidimo. Ko je? Vratio se. Čekaj, da mu vratimo. Izvolite, druži, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Jete, jel Bora Sauk već dolazio? Je dolazio. Aha. A vi zbog par? Jeste. Aha. Evo, dajte gazdi, tu je tačno 420.000. Kažite, doneo Steva Gas. Steva Gas. Jeste.
Bojka, misterija. Joj, nemoj da mešaš te pare, da čovjek ne pobrka račune. Ništa ne brini. Sad ću ja to sve da sklonim na svoje mjesto. A, šta je? Bojka, jao, pa vidi ovdje na 10 miliona. Jao, pa šta je ovo? Jao! Bojka! A šta je bilo? Bojka! Šta je bilo? Ovo je neki tajni magazin Narodne banke. Na šta? Gurni u vazu! Odi gurni u vazu, molim te! Gurni u vazu! E, čekaj! Šta je ovo? Šta je bilo? Preseko se! Ja mislim, petiljadarke, ovo dolari. Dolari neće se pobrka dobro. Šofer! Šofer! Ti si Đoka Kurbla. Ne, ja sam Đoka Guska. Đoka Guska, piši. Bojka Gusk. Zdravo Gusko, koliko donela Guske? 700.000. Hvala Gusko, pozdravi Gusan. Zdravo. Zdravo. Bojka, šte? Vodi tačan spisak da se nešto ne povrti. Jao Bože, što je taj blagajnik neki aljkav čovjek. Mjesto da sedi ovdje i da prima pare, on se sad zavuko, negdje čeka da prestane kiša da se vrati. A ti, Srećko, trlje glavu s ovim parama. Šta sam ja njemu zamena ovdje? Bojka, ugasi svjetlo. I ako nas neko traži, nismo više tu. Neka sutra dođu pa neka predaju to onome koje je nadležan za to. Joj, što ne prestane ovaj pljusak pa da idemo kući, mene strah. Strah. Kako, Bojka, idemo? A vidiš kolike su pare u pitanju, mora to neko da se, nekom da se preda. To su lopato, može se zgrći pare. Pare. Laku noć. Laku noć. Bojka, spavaj mi je. Izgleda da ovdje stvarno ima nekoga. Kažu da je u Opatiji, odmara se. E, baš nekome da živi, a ne da se pati po ovakvom nevremenu. Ako mu je novac u banci... Ako si ti naivan, on nije. Polako. Idite polako. Razvalite vrata. A ja ću da čuvam straž. Baš, ajde. Čuješ li šta? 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 Tamo! Bojka! Šta je? Bojka, ovo nisu šoferi. Čim pužu, a ne nose pare. Pa šta ćemo sada? Šta ćemo sada? Pretražit ćemo sve ormane. Bojka! Pazi sad, prati me. Šta? Ura! Levo krilo zalomi! Dušiša! Krileto, stajte! Ustajte! Upomalu krilo! Upomalu krilo! Zalomi! Kučake! Juriš! Puštaj! Milicija zalomi! Levo kralo! Kučiće! Ajde! Patrona milicija! Orao! Zove Kaguja! Orao! Gde orao? Orao! Ovima više neće pasti na pamet da kradu. E, neće! E, Vojka, kamo lepe sreće da je na svetu malo više ovako hrabrih ljudi kao da smo ti i ja. Onda bi bilo manje mangupa, a više poštenih ljudi. Bojka, opet neko čangrlja. Šta ćemo? Uzmi vazu, daj ovano, pa kad se pojavi, pravo u tintar. Zem. Moje, sve nešto... Milicija! Milicija!
Milicija! Milicija! Lopovi! Milicija! Držte ih! Držte ih! Držte ih! Držte ih! Držte ih! Čale! Zar i ti kradeš? Jo, lepo, Boga mi! Lepo, kradete! Ne moj si nikoga da vređeš, znaš? Šta tražiš ti ovde u ovoj kući? Kako šta tražim u tvojoj, svojoj kući? To me pitaš, pre svega ja vas da pitam, šta radite vi u mojoj kući? Ovo tvoja kuća. Sigurno? Pa dobro, Cale, otkud tebi ovakva vila? Šta te se to tiče? Kako šta me se tiče? Tako lepo. Cele noći dolaze neki šoferi, daju mi par ovde, ne znam šta da radim s tim parama. Šta te se tiče? Kako šta mi se tiče u pitanju milioni? Ja čuvam te milione i skaljam da neko ne ukrade. Što ti mišljena? Šta te se to sve tiče i napolje? Napolje, sve šta? Ale, mi napolje. Zidi, molim te. Hvala, Cale, hvala. Koga ja? To nam je za to šta? Što smo ti čuvali u kuću, Cale. Lepo se. I što smo ti milione sklanjali, Cale. Napolje! I što smo Napolje! Čuvamo. Napolje! A sad ti poštenim ljudima. Napolje! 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 Molim Boga, što si naišao na poštene ljude. Pa ne zovu ja žabe Korejko. Napolje! Korejko jedni. Napolje! Znaš, trećemo se mi. Koga ćeš ti da... Rok Dunav, ravan sred. Otvaram drugi pretres prvog komunalnog suda samoupravljača. Tužilac je doktor filozofskih nauka Maksimović doktor Stamenko. Branilac optuženog, majstorade, precizni mehaničar, pronalazač. Neka uđe optuženi Srećko Napast. Sete. Ime, prezime, godine starosti, oženjen. Srećko Napast. Imate, druže sudija, te generalije od prošle subote. Da, tačno, imate pravo. Ovom sudu predao je tužbu protiv vas, Cale, zvani Korejko, da ste mu u noći između 12. i 13. marta ove godine iz njegove vikend kuće na Avalskom putu ukrali 34 miliona starih dinara. Optužbu ste dobili. Jeste li je razumeli? Razumeo se. Dobro. Priznajete li da ste prisvojili 34 miliona Caleta zvano Korejko? Ne priznaje. Tišina! Tišina! Optuženi, možda me niste dobro čuli. Jeste li prisvojili Korejkov novac? Nisam prisvojio Korejkov novac. Dobro, ne vičite, dobro, dobro, ne vičite. Ne vičem, kažem dobro. Ne, pa dobro. Dobro. Dobro, na sudu će se to sve utvrditi istina, jeli? Reč ima tužilac. Ne bih hteo da sud i čitav ovaj auditorijum zamaram nepotrebnim pledoajeom, jer je stvar toliko jasna da se može dokazati u dve reči. Molim sud da sasluša oštećenog Caleta Korejka. Izvolite, molim vas. Na osnovu čega vi tužite baš građanina Srećka Napast za nestanak miliona? Na osnovu toga što mi je ukrao novac. A otkud to znate? Dakle, ovako. Dva dana pre nego što mi je nestao novac. Baš one noći kad sam se vratio s puta u Opatiju. Zateknem provaljenu kuću i u njoj taj dotični Srećko Napast i njegova žena Bojka. Je li tako bilo, Srećko? Jeste, samo si zaboravio da kažeš da si me tog dana i mene i Bojku ispljuvao. Čekajte, molim vas, jedno pitanje imam ja. Izvinite, vama. Da, jedno pitanje. Znači, oni su bili u vili, ali pare nisu dirali. Dirali. Nisu? Dirali bi oni da ja nisam banuo. Aha. Ali računam, ajde, gotova stvar. Kiša, sirotinja se sklonila malo od kiše, da vome, zašto zovem miliciju, je li tako? I tako pustim stvari da prođu, kad posledno dva dana, imao sam neku isplatu, sitnije ovako. Pogledam ja, nedostaje mi jedno pola metra petohiljadarki.
sednem i prebrojim novac. Nema mi, molim vas, lepo, 34 miliona. Da. I sad kad sam prolazio iz bedroom-a kroz sleeping room, da, i izišao u living room, da, nađem jednu cedulju. Ovu cedulju? A ja, jes, to je ta. Mm-hmm. Hvala, slobodi ste. Optuženi, hvala. Je li ovo vaš rukopis? Molim? Jeste. Samo sam ga pisao brzo, pa liči malo na svračije noge. Molim, molim. Pročitajte. Jako njemu to vam... Pa čitajte glasno, čoveče, da svi čuju. Dobro. Zdravo, Cale Korejko. Ti si jedan bezdušni gazda, Will Warner, ali ako njemu to u Americi lepo stoji, da je takav hrđav čovek, to kod nas u našoj zemlji znači da si đubre. Đubre. Jesam rekao đubre? Đubre. Samo dok njega tamo onaj Ben Quick kroz tolike nastavke ne može da sredi, ja sam tebe sredio iz jednog cuga, poela te kuga. Imaš pare, nemaš čast, ti pljuckaš na našu vlast, kočiš nam društveni rast, volite Srećko na past. Za ovo volite sam slagao, ali nisam znao kako da završim strof. Molim, druže predsjedniče, mislim da je sve jasno. Obuzet zavišću, zaslepljen milionima, Srećko na past upao u vilu, digao pare i ostavio pismo kojim se ruga osnovnim društvenim normama u međuljudskim odnosima. Druže predsjedniče, molim vas, izgleda li vama logično da neko dođe, ukrade pare i ostavi namerno pismo koje je dokaz njegove krivice? Pa ne izgleda, nego možda je neko drugi podmetnuo pismo. Molim, dokazat ćemo i to. Neka uđu svedoci, poslovođa Pera i dežurni milicionar. Dobar dan. Dobar dan. Recite sudu, šta ste videli u noći između 12. i 13. ovog meseca? Videli smo. Čekaj, Pero, prvo ja da kažem. Ja sam službeno lice. Te predmetne noći ja vežem lancem Peru za torbu. Ma, torbu za mene? Da, za tebe torbu. Kako vam je to sad vezivanje? Pa nosio sam pazar i samoposluge, znate, pa pošto ja ne želim da budem jedan od nerešenih slučajeva otmice para i uvek povedem druga zareta, znate, a on mi torbu veže za, izvinite, zglavak. Da, jeste. I tako, idemo mi avalskim putem, noć, a ja po propisu dva koraka iza Pere koračam onako neprimetno. Tačno. Za svaki slučaj. I neprimetno razgovaramo onako da nam prođe vreme. Da, tada smo baš razgovarali na naučnoj osnovi. Kažem ja, Zare, tu vidiš, Zare, sad nas obasjava mesečina. A kad bismo mi kojim slučajem otišli na mesec kao recimo kosmonauti, tada bi nas obasjavala zemljačina. Tako zaokupljeni kosmosom, umalo da ne primetimo ono što se oko nas dešava. To. Odjedan put Pera vikne. Jao, šta se ovuda muva ona bitanga, Srećko? Tačno, tako sam rekao. Dokle ćeš, bre, Pero, da mi se kačiš na to? Molim vas, druže, Srećko, sedite, molim. Tišina. Molim svedoke da jasno i određeno kažu. Da. Jeste li videli Srećka da se uvukao u kuću Caleta Korejka? Jesmo. Nismo. Kako nismo? Jesi li ga video kad je prilazio prozoru? Jesam. Aha. A jesi li ga video kad je kucao u prozoru? Jesam. Mm-hmm. A jesi li ga video kad se osvrtao levo-desno? Video sam, osvrtao sam. I onda je ušao kroz prozor. Kako kroz prozor? Pa tako. E, izvinite, ja to ne mogu da tvrdim, jer je onda naišao onaj auto, sećaš se, da, i zaslepio me farovima. Ali ga posle nije bilo. Je li, da onda nije bilo, je tako? Pero, ne govori glupo. Onda ga ne može se videti ono čega nema. Tačno. To je mistika. Ja molim sud da svedočenje ovih svedoka ne uzme u obzir. Jer su, kako kaže i sam drug milicioner, u pitanju samo pretpostavke. Tačno. A ne od istinski viđena stvar. Tačno. Molim vas. Da, prihvata se primjedba branioca. Hvala. Moli vas, ne prihvata se. Ja ću za pravdu da poginem ako treba. Tog trenutka kada su farovi zaslepili njih, ja sam ušao kroz prozor. Ušao sam. Molim, optuženi je sam priznao, hvala mu na iskrenosti, da rekapituliram.
Upao je u vilu. Yes. Znao je gde se novac nalazi. Znao. Ostavio je pismo u living roomu. Ostavio. I pobegao sa prisvojenim tuđim novcem. E, to nije istina. To nisam. Novac nisam prisvojio. Molim vas, mogu ja da svedočim? Okay, da kažem pravu istinu. Tog dana je mene Cale Korejko i moju Bojku isterao napolje po nevremenu. Da, znam. I te noći Bojka i ja ležimo u krevetu. Bojka spava, a ja nešto mislim. Mislim, čudam. Miliona. Dobro. 100 miliona, evo. Podeljeno sa 100, evo delim sa 100, to je milion. 100 miliona podeljeno sa 100, to je milion kobasica. Podeljeno sa 30, 3 pišem, jednu kobasicu u salamuru, onda spuštam nulu, onda opet 3, spuštam drugu nulu, 90, idi mi, dođi mi, ovde još jednu nulu, ja, tačno, 33.333. Dobro, ovo iza zapete ne računam kao rastur. Znači, 33.333. Bojka, sračunao sam. Šta sad opet računaš? Šta jao, mani, prepao sam. Prevideo sam bio jednu nulu, znaš? I učinilo mi se da treba 915 godina da zaradimo 100 miliona. Dobro, 915 godina, dobro. Pa kako, brate, dobro, nije dobro. Pogrešio sam. Treba nam mnogo manje, mnogo brže možemo da zaradimo. Treba nam 91 godina i 6 meseci. Tačno, evo račun. Da bismo zaradili 100 miliona ličnim radom, treba da napravimo i da prodamo milion pari kobasica. To je... Milion pari kobasica, to je dugačko 200 kilometra, dobro. Ako prodajemo ovim jakim tempom, po 30 pari na dan, ispada 33.333 dana. Ili tačno 91 godina i 6 meseci. Šta će nam 100 miliona? Evo ga sad. Ama ne treba mi, brate. Nego sam htio samo da vidim koliko je Korejku trebalo vremena da zaradi 100 miliona. Ko? Ko nema 91 godinu i 6 meseci? E, pa tu i jeste dilema. Ma, ne valja ti. Ma, ne valja ti računica, brate. Ama, molim te, Bojka, pa celu noć računam, brate. E, a nisi računao da i pojedeš ono što zaradiš? Jao, Bojka, tačno. 90 zaradili, 90 pojeli. Znači, ipak nama treba 901 godina da bi zaradili 100 miliona. Pa? Na kobasica. Na kobasica. Pa on ne metri kobasice, nego kilometražu. Ma Bojka, sve ti je to isto. Lični kobasica ili lični prevoznik kamiona, radimo po istom sistemu. Samo me čudi kako je on za to vreme uspeo da zaradi 100 miliona. Jer je on ovako. I tako cele noći. A ujutru sam se od te dileme osušio kao asparagus na radijatoru. Molim vas, ne zamućujte nas raznim asparagusima, radijatorima i kobasičarskom kilometražom. Šta se to nas tiče, molim vas, šta se to suda tiče, to su vaše lične dileme. Odgovorite, jeste li prisvojili Korejkov novac ili ne? Ja znam da bi vas strašno interesovalo da ja priznam za te pare. Učinio bi vam to, ali ne mogu, verujte. Druže, predsjedniče, dozvolite meni nekoliko reči. Poštovani tužilac, doktor Maksimović,
maksimalno pokušava da dokaže nešto što ne mogu čak ni poreski organi da dokažu. Ko nama garantuje da je dotični Korej koji imao ta 34 miliona? Možda mi tražimo nešto što uopšte nije postojalo, molim vas lepo. Možda je to lična osveta ličnog radnika prema ličnom radniku. Na osnovu čega? Vi verujete da je prevoznik Cale Korej koji imao u svom stanu, pazite, u stanu, a ne na knjižici, 100 miliona i da mu je nestalo 34 miliona. Ja lično ne verujem da je on mogao da zaradi te pare i da ih ima. Možda to su besmislice, zašto ne bi mogao da ima? No može li se ličnim radom da zaradi toliko? Molim vas, ili u pitanju novac koji u suštini nije njegov? Da, šta me tako gledate? Ako je višak njegovog novca zarađen, ostvaren viškom tuđeg rada, onda to i nije njegov novac. Molim vas, druže predsjedniče, da saslušate svedoka ovoga šofera Boru, zvanog Sauk. I tuđe. Da. Mojsto rad, molim. Da sedem na kopiju. Je, ajde, Srećko, ti dok mi ovoga... Da. Ispreslišamo, pa poslijemo. Da. Ovo je Bora Sauk. Sedite ovdje. Sedite. Vi ste u noći 10. ovog mjeseca doneli 280.000 dinara i predali optuženom Srećku napad. Je li tačno? Jeste, ali to je bila greška. Kako greška? Te pare su bile gazda Caletova. Čekajte, bili ste mu dužni ili vam je prodao nešto? A nije, to je nedeljni paušal koji mu ja dajem za korišćenje njegovog kamiona. A, znači vi radite za njega, jel da? Pa jes, takavu pogodu. Sve što uvatim više, moje. Ako sam dobro razumeo, vi radite noću, a on danju, da bi kamion za prevoz bio što bolje iskorišćen, jer on sam ne može da postigne. Ma jo, brate, nije, ja jedini vozim taj kamion. Pa da, koliko ga zdacale ima kamiona, kad bi sve mogao da postigne, a Baška što sad završava i motel i tako. Čekajte, recite nam onda, pa koliko to ljudi radi za njega? Ne, šta mene pita, to pitati njega. To su podmetanja, molim vas, najobičnija podmetanja. Jao, Borivoje. Pre svega, taj kamion koji vozi Bora Saug i nije uopšte moj, nego mog tasta, jesno. A šta mogu da radim, drugovi, kad cela moja familija toliko voli kamione, da je prosto zaljubljena u njih. A i deca, i svi imaju, znate, svi, i žena, i svastika, i moj paša ima. A dečica, čim progovore, prve reči su im, tata kupi mi kamion. A jedino najmlađa, kaže, ženska, znate, pa kaže, tata, žensko sam, nemoj, nezgodno, težak mi kamion, kupi mi taksi. I ja sam mi kupio taksi. Uostalom, što ja to sve vama pričam? Zašto? Neka evo sve kaže, lepo deda. Da bom, odi deda, ovamo da im kažem. Znaš da ne pijem kafu. Ama ko te pita za kafu, odi ovamo, nego im ovamo ureći. Evo sad će deda sve da vam kaže. Sedi tu, sedi tu. Žuj. A na pravom sudu, glatka ona sedišta pa čista mirina. Ili sam ja naviko. Jel te deda? A vi ste izgleda često po sudovima, a? Ja imam vremena. Penzioner sam. Aha. A Čale, čim mu nešto se treba, on mene na sudsku klupi. To. Recite mi, je li taj kamion koga vozi Bora Saug vaš? Naš. Ma je li vaš? Ma naš. Dede je vaspitavan na francuskom dvoru, pa sam sebi govori vi. Kako ste kupili taj kamion? Na pijaci. Šta će vam? Kako šta će? Ako treba da se preseljavam, jeli, šta onda da radim? Kako ću da prebacite da stvari? Prebacim stvari i po kući to cijelo. Pa da, sigurno. Kako ću deru da... prevoznici, druže sudi. Da, jasno, neće da me deru prevoznici, nisam valjda lud. Dobro. A kad meni ne treba Bora ga voza, da mu se osovine ne... Žarođe. Dobro. Recite, i koliko vam plaća on za taj kamion? No. Ka? Ne. To mam posla. Ne plaća mi ništa. Ništa. To je Caleto prijatelj. Dobro, gotovi ste. Hvala vam. Cale, što sada idem u poresko odelenje ili su... Ma nemoj sad pustiti, to sve uredio. Druže, predsjedniče, drugarice i drugovi, ja mislim da sam uspio da dokažem da novac o kome je reč uopšte i nije Korejkov, jer je zarađen tuđim radom. Zato se pred mene postavlja dilema. E to! Ko je? To! To je tačno. Ko je?
To je tačno. Ma šta je tačno? Te dileme, o tome sam ja razmišljao. Ma čekam, nije stvar u dilemama. Vaš branilac pokušava da dokaže da Cale Korejko nije ni mogao da ima taj dolaz. I nije. Nema on pojma, druže. Ko nema pojma? Majstorade. Ma Srećko, šta pričaš? Majstorade, nemaš pojma. Ti pojmatijevskog pojma nemaš, majstorade. Čoveče, ja te... Majstorade, ti radiš normalno, a majstor Cale radi normalno, nenormalno. Pazi šta... Imao je on te pare. Imao je prvo 100 miliona, pa mu posle falilo 34 miliona. Molim, otkud vi to znate? Video sam svojim rođenim očima. Znači, priznajete? Ja priznajem jedino to da mi vi ne date da dođem do reči. I kako će onda da znate gde su pare ako me ne puste da vam kažem? Pa dobro, recite već jedan put, ne nervirajte nas! Dobro, te noći kada sam sabirao i oduzimao dileme, ne baš iste noći nego sutra dan, desilo se ovo. Ovako. Bojka! Molim! Ljubostave, jeste kod kuće? Jesmo. Zdravo. Zdravo. Ko je ovaj? Povrati me, kako si? Ko je bro? Bože, Srećko, pa što praviš tako lice? Pa valjda poznaješ čovek. Pa Svetozar i Svetozareva, povrati. A, ti si Svetozar. Izvini, Svetozare. Umora sam. Belu mačku ne vidim. O, sinoć, teram dva praseta od Pančeva do ovde. Pa nisi valjda išao pešice. A kako ću se to zre? A nije ni mnogo, 18 kilometara. Kad je jedno prase, onda je lako. Uzmeš prutić, pa žvić s leve strane, pa žvić desne. I ono ide. A mene đavo natera da uze dva praseta. Jao, propao sam. A svinja, ko svinja? Ona neće lepo da ide, nego čim vidi rupu, ako je unutra blato ili voda, ono legne pa se kačka. A ovaj naš savrem put, sve sama rupa do rupe. Šoferi sviraju, ablendaju, ljute se, a neće da se skloni. Sad ono ove će, nekako su uključile u saobraćaj, pa joće, ali jedno malo šareno, da nikoga valjda... Gata. Pa kako stane auto, a ono priđe ovako uz branik i češe se. Ako? Ako, kad ti nije dosta jedna svinja. E, pa Bojka, hoću da povećam produktivnost. Šta radiš to sve to zelo? Pomažem tvoje žene. Ajde, Boga ti skidi kecelju, odmaraj se. Ti si sad gost u ovoj kući. Ma dobro, neću ja dugo. Ja znaš, volim da sratim ovako kod poštenog čoveka kome sam ja pošteno pomogao. Jes, mala. Ej, znam ja kako ti je bilo na sudu. Teško, brate, teško. Teško, pričam ja to mojima u Svetozarevo. Kažem, mnogo sam pomogao jednom iz Beograda. Hvala ti, Svetozare, stvarno s kim. Jesam. Znaš, a to smo ljudi, brate, da pomažemo jedan drugom, jel? Pa... A pričam ja nekima tamo u vozu. U vozu, pa im kažem, isprsim se ja pred sudom, pa im skrešem u oči. To je dobar čovek, dobar, i zato ja hoću da mu pomognem, eto, zato što je dobar. Svetozare, na sudu iskresi se. Jeste, hoću da mu pomognem, dobar čovek, i hoću da mu pomognem. A dobro, hvala ti si to zove pomogu, si mi. Pa jesam, pomogu, ali ti to ne treba da zaboraviš. Ma evo. Dobre, a kad ti neko nešto učini, onda ne sme ti da zaboraviš to. Jeste, brate. Ovaj, nije to, znaš, ja da volim da pomažem ovako, znaš, zato da nešto zadužim čoveka. Nije, nego onako više iz čovečnosti ja to pomažem. Evo, na primjer, ko tebi. Tebi što se pomoći. Dobre, Svetozare, Svetozare, hvala ti ko, bratu, bre, ti kažem. Nema šta da mi kažeš hvala. Ja kad nekom pomognem, ja mu pomognem, to nema. Dobro, bre, Svetozare, Svetozare, a ko je našao 51.000 i 800 dinara? Pa ti. Dobro, i kome sam predao ja to? Te pare. Pa meni. Tebi sam predao. Pa dobro sad, ko kome treba da zahvaljuje? Ti meni ili ja tebi? Pa ja sam tebi pomogao što sam priznao da si ti meni pomogao. E pa onda hvala ti se, Svetozare. Pa nema na čemu. Ja to tako kad pomognem, ja volim da pomognem čoveku i nema šta. Dobro bre, Svetozare, ispara će da hvala ti ko bratu rođenom. Sedi tu, moja kuća, tvoja kuća. Uživa 18 km. Šviće vamo, šviće vamo. A praske neće nego, kako vidi rupu, ono se češe. O, branik, pa poslije. 18 kilometra, pa ću... Dobar dan. Šta
tražite vi ovde? Nemojte tako, gospođo, molim vas. Došao sam da se izvinim za ono preksinoć. Srećko! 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 Srećko, probudi se! Probudi se, Srećko! Srećko! Ajde, šta si? Pa probudi se, šta ti je? Dobre se, probudi se. I Svetozarevo. Ajde, ma... Laku noć. Ma nije pa, Svetozar, nego drug Cale. Dobro, drug laku noć, ajde. Probudi se. Koji Cale? Jeli, šta će ti u moju kuću? Polako, polako, brate, polako, došao sam da mi oprostiš. Bio sam umoran s puta, oprosti. Dobro, oprosti. Nek ti je Bog oprosto, polako. E, nemoj dalje da spavaš, nemoj. Srećko, imam posao za tebe, Srećko, posao. Kakav posao? Slušaj, voli vam, raspitao sam se, sve sam se raspitao. Mnogo se muči s tim kobasicama. A svi kažu, ako hoćeš poštenog, koji neće te prevariti, to je samo Srećko Napast. Hvala, slušaj, imam predlog za tebe. Baci već jednom te vanglice, šerpice, lonce, crevca i onaj plutin za svinje. Baci to. Budi bre jedan put gospodin. Znaš. Ti bre, Sale, misliš da je meni lako da živčim za svinjama, ali zarada je veća i društvo je korisnije društveno. Aj, kaži ti meni, Sesko, koliko ti društveno korisno zaradiš. Čisto oko 93.000. 93.000 dnevno. To nije loše, nije loše. Hajde bre, kako dnevno, bove, ti mesečno? A? Pa si ti glup, Srećko, jel si li glup ili si naivan, šta je s tobom? Ne razumijem pitanje. Pa dobro, po kom principu ti radiš? Pa lično rukama punim kobasice. Ama ne pitam te to, nego jel sve čisto kod tebe, a? A, kod mene, kao apoteci, što Borka voli, higijeno voga. Ma ajde, nemoj da se pravi šerec. Nemoj da se pravi šerec, Srećko, obojica smo privatnici, razumeš? Slušaj, vrdneš li ti malo mimo propisa? Maj, Vojte, vam poslije kako tu. Kako? Ništa? Ma, čist kao Dojče. Ne, nemoj, i svi te kao takvog znaju. Pa, svi, da, e, pa takav mi treba, Srećko, takav mi treba, to, zato sam mi došao. A šta bi ti rekao, ako bih ti ja umjesto tih tvojih 90.000 mesečno dao 10.000 dnevno? 10.000 dnevno? 300.000 mesečno. A zašto da mi daš? Ni zašto. Eto, prosto, tako, ni zašto, razumeš? Pravim jedan motel, motelčić. Pa bih hteo da ga prijavim na tvoje čisto imence. Ti i tvoja žena ne biste imali ništa drugo da radite, nego samo da ovako malo gledate šta vam radi poslugica, znaš? Da se pojavite s vremena na vreme pred poreskim odeljencem i da... I da stalno govorite svima, naš motelčić, naš motelčić, je to ništa drugo. A što sada ne prijaviš na svoje imence kad ti daješ i primaš parice? Ja, pa sad ja radim sa kamiončićima, znaš? Pa ne bih hteo da mi prebace da kršim zakončiće. Mogu sam ja da prijavim na nekog svog rođaka. A nemam jednog, favoritska mi mala familijica, znaš? Svi su mi zaduženi za ponešto i prijavljeni na nešto, shvataš? Mućkeš, Cale, mućkeš. Zato ja tebi cele noći ne mogu zlatim računiti. Srećko, 15.000 dnevno. Mučkarošu jedan. Srećko. Eksploatator jedan. Hoćeš da me... Srećko. Eksploatiš. Srećko, 20.000 dinara dnevno. Napolje. Poslednja cena, pazi, to je kao da ti je seba palo, kao da ti je potonio. Bojka, otvori vrata da Cale ne prlja kvake. Srećko, molim te, nemoj se greši. Napolje, bore. Srećko, greši. Jau. Srećko. Eto kakav je to čovek. A ako treba, to sve može da posvedoči drug Svetozar i Svetozareva. Nemojte, molim vas, nemojte. Jasno nam, eto. Izvinite, molim vas, ali ništa nije jasno. Čuli smo o prasićima koji se češu, čuli smo o Svetozaru i Svetozareva, čuli smo o motelu Caleta Korejka, ali reč je ovde i o 34 miliona. Ako kolege tužiocu nije jasno, to znači da ne želi da mu bude jasno. Molim vas, kakve su to insinuacije? Nisu nikakve te stvari. Već je, molim vas, u pitanju zloupotreba dobro zamišljenog društveno-korisnog ličnog rada. Tako je. Kad kažem zloupotreba, mislim na korišćenje ličnog rada za lično prekomerno bogaćenje. Tako je. Kad kažem zloupotreba, mislim na to da su radnici koji rade za preduzimača privatnika lišenih svojih osnovnih samoupravljačkih prava. Tako je. Jel' tako? Tako je. Uostalom, molim vas da čujemo o tome šta misli svedok od strane sindikata. Didem je opet na klupicu. Opet na klupicu. Oć. Izvolite vi, druže. Sedite ovde. Čuli ste o čemu se raspravlja? Jesam. Međutim, tu ima dve oblasti, dve stvari koje ne treba
mešati. Prvo oblast ličnog rada, ličnim sredstvima, u kojima mi već imamo izvesne oblike samoupravljanja. Naprimjer, u Dragačevskoj zadruzi oko 600 žena... Molim vas da pogledamo, snimljeno na filmu izjavu druga vlaste, po pitanju privatnog prevozništva. U posljednje vreme došlo je do naglog porasta i razvoja ličnog rada ličnim sredstvima, što je u skladu sa našim ustavnim načelima i opštim razvojem našeg društva. Naravno da je u oblasti privatnog prevozništva došlo do porasta. Ističem dobre strane tog intenziviteta, ali ukazujem i na negativne pojave koje su u suštini u suprotnosti sa utvrđenom linijom razvoja. Ne samo da je mali broj privatnih prevoznika kojima je to sporedna delatnost, a oni su službenici, inženjeri, lekari, umetnici, pa čak i oficiri, nego postoji veliki broj onih koji rade bez dozvole, izbjegavajući propise i društvenu kontrolu. Ovih dana donet je predlog novog zakona kojim će se i taj materijal regulisati i onemogućiti da se privatnici služe i porodicama i šoferima kao dopunskim radnicima, da ne poštuju propise o tonaži, ograničenju područja prevoza i tako dalje i tako dalje. Ali nije sve u propisima. Da bi se zaštitilo od ekscesa, korupcije, izbjegavanja zakona i tako dalje, društvo mora da koristi svoje instrumente kontrole, da afirmiše te instrumente i da usavršava instrumente kao takve. Sve, druže predsjedniče, uzo mi drug vlasta reći iz usta. Stvar je u instrumentima. Eto, opet vi. A pare, gde su ti milioni? U instrumentima. Molim vas, druže predsjedniče, ili on nas vrlo često vuče za nos, ili mi ne umemo da vodimo ovaj postupak. Ako je tako, onda je bolje da odemo, pa neka redovni sud rešava ta pitanja. Nemojte, molim vas! A mi da ostavimo te moralno-etičke probleme, krivice, srećke, napad. Pa dozvolite vas, pa nemojte sad da idete kad smo došli do instrumenta. Da vam objasnimo čemu se radi, molim vas. Kad sam ja tog Caleta Korejka izbacio napolje, pođem da obavestim društvo. Prvo sam bio kod vas, druže, tužioč, je li tako? Hvala, Eržika. Goco, gde ti je tata? Baba. E, probudi ga, molim te. A ne smijem, čika, Srećko, on dugo noću radi, pa posle ručka malo prilegi. Ma znam, a sad nije za spavanje, stvar je vrlo neodložna i hitna. Komšija, izvolite, dobar dan. Dobar dan, drugarice, moram da razgovaram sa drugom doktorom. Pa sedite malo da popričamo, da popijemo kaficu. Znate, kroz jedan sat on će i onako da ustane, već... Dugačak je jedan sat, znate, stvar nije za odlaganje. Nešto interesantno, ja. Vrlo ste me zainteresovali priče. Čekajte, jel to Goca ne treba da čuje? Ja, mama, pa nisam više dete. Pa, drugarice, nije bezobrazno, mada je pokvareno. Idite, Goca. Ajde, Goca. Evo o čemu se radi. Pronašao sam ličnog radnika, koji pod milim milcastim bogom ništa ne radi, čak i mene hoće da eksploatiš. Le je to smišno. I drugarice, smešno, nego strašno. Protiv takvih treba naći instrumenta. Instrumente? Jeste, čitao sam, svi se slažu za instrumente, samo mnogi zatvaraju uši kao da su gluvi. Aha, aha, a šta onda hoćete od stamenka? Pa, hteo sam da pitam druga doktora, kakav ja stav da zauzmem, da on meni kaže, kako ja da, znate, da se postavim, jer taj lični radnik, znate, on kompromituje lični rad ovakvim svojim stavom, znate, pa jednoga dana možemo svi da ispadnemo krivi, razumete? Ja ne baš sa svim. Znate šta, najbolje bi bilo da vi to objasnite stamenke. E, tačno. Ide ne. Pa, on sad spava. A spava, e pa ništa onda, da odložimo debatu za kasnije. Hvala. Doviđe. Gde dušar? Spava. O, brate, naš čovjek čim se najede, odmah oća dremne. Pa je li nešto važno? Važno. Otkrio sam da ima ljudi koji za jedan dan zarade koliko ja za mjesec dana. Ima. I to nepoštenim radom.
Ima. I to koriste rupe u zakonu kao da je, ne daj Bože, zakon švajcarski sir. Znam. Kako je za vas to nije ništa novo? Nažalost nije. Pa dobro, šta da preduzmemo? Društvo tu, razumeš li, treba da koristi svoje instrumente da se zaštiti. Slažem se, ja, brate, samo se ti instrumenti mnogo nešto dugo štimuju. Slušam vas, slušam. Dobro vodite diskusiju. Polemišete. Samo ne dajete rešenje. E, pa zato sam ja i došao kod vas, druže Šarac, za to rešenje. Da, drugar, svi smo mi instrumenti u našem društvu. Samo nemoj da iščekuješ da neko drugi radi tvoj posao. Tamam, posao moj vas, Bojka i ja, naše lične kobasice ličnim rukama punimo. Dobro, ako primetiš neku negativnost, da, sam traži rešenje, sam udari. Znači i ja sam instrument. I to prva violina, drugar. Lepo to kaže drug Šarac. I ti si, Srećko, instrument. A društvo? Društvo je kao veliki orkestar. Kad svi instrumenti pravilno sviraju, melodija je lepa. Lepa. Ali jest. Hoćeš, uhvati oko Rejko kontrabas, pa svira za sebe. Mba, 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 mba. Kvari muziku. A ti, Srećko, ništa. Slabić si. Vidiš tog Caleta šta radi. Čuješ da govori. Galamiš oko. Galamiš, ali ništa ne preduzimaš. Sve očekuješ da će to neko drugi. A on kontrira li kontrira. Mba, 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 mba. O, bravo, bravo, čestitam, čestitam, bravo. Otkači se ti, Sajlo, od mene, znaš? Ajte, molim vas, od prošle subote ceo grad bruji o vama. Pa nemojte. Nije važno što bruji, ja nisam kriv. E, čekajte, obrišite ovde nešto, vište. Gde? A, tu, sedam curi mleko, toliko ste naivni. Sve vama nešto nije jasno, nešto ne razumete, stalno vas muče neke dileme, kao da ste umetnik, a ne proizvođač. Evo i sad me muči dilema. Što? Korejko, je znate Cale? Ama znam se, ja znam, smučko grdnu ovo. Okači on propise i poresku politiku mačku orep. I šta sad radimo pro njega, ajde recite, šta da radimo? Ma lako će, molim vas, lako će. Naći će se neki društveni instrument da ga sasteče kao na tanjiru podeli, ovako. Znate, sasteče ga. Molim lepo, izvolite malo za socijalne slučajeve, izvolite malo za kulturu, malo za porezu, kao na tanjiru, tap, tap, tap. Ha, važan je instrument. Instrument? Pa i ti si, Svećko, neki instrument. I to, uvređeni instrument. Jedan kontrabasista hoće da kupi mene, prvu violinu. Pare. Velike. Na, malo. Nešto, nešto. Šta je? Gde je Jugoslav? U svoj sobi. Sa Gordanicom. Mnogo su slatki. Celo večer razgovaraju o matematici. Da. Jugoslave, Goco. Jao, crni Srećko, odakle ti ovoliki novac? Jao, komšija! Pa jeste vi to dobili na lutriji, komšija? Bože, što ti da se obradi još i u zgradi? Molim, tata. Jugoslave, sine Jugoslave, gde si ti? Molim. Tu si. Sine, evo ti. Evo ti 7 miliona, trk na poštu. Meni? Ma kaki tebi, brate, nego uplati za porezu. Evo ti uplatiš. Pa koliko ti to zarađuješ kad ti porez ovoliki? Ajde, šta te se tiče, slušaj šta ti govorim. Goco, evo tebi 5 miliona, uplati komedu, platiš. Komedu, platiš, komedu. Evo, uplati za nezbrinutu decu. Fino. Baš, dajte mi još malo, tuka Srećko, vidite koliko vam je ostalo. Dobro, kad su u pitanju nezbrinuta deca, evo tebi još 5 miliona,
pa uplati goco za nezbrinutu decu. Tako. Komšinice. Zašto? Evo i vama komšinice. I meni! Evo vama za starce. I meni! A zašto molim vas baš meni pa za starce? Molim vas primite to kao obavezu. Evo vam uplatnice. A ja? Dobro. A ja, Srećko. Bojka, tebi, evo. Za školstvo. Za školstvo. Uplati ovo za školstvo. Jo, evo ću otak. Evo ti uplatnice. Ajde, trk na poštu. Ajde, trk na poštu. Trk na poštu. Trk na poštu. Trk. Čekajte, molim vas, čekajte, pa kako to trk? Pa valjda treba nešto da se napiše s tom prilikom. Dobro, napišite, napišite. Da napišem ovako, ovaj poklon zajednici od Srećka Napasta. Ne. Nisu to moje pare, taman posle. Kako? To su Korejkove pare. Napišite od Caleta Korejka. Neću se kitim tuđim perim. Ajde, trk. Pa taj Korejko, neki velikodušan čovek, zamislite, molim vas, nekome ne može zajednica da istera paru iz džepa ni silom, a on ovolike milione pa poklonio. Ja. Moram svima to zna da ispričam. Ja. Ajde, komšini, se vrti. Ajde, tak, tak, tak. Misli Cale da podvali društvo. Ali društvo ima Srećka. Ako sam Napast, za takve sam Napast. Što će da me hvale sad, pa će u novine da me stave u onu rubriku među nama. Pa će da me tapšu svi po ranu da kažu, bravo Srećko, bravo. 3 dana ima da mi bridi rame od tapškanja. Bravo Srećko, bravo Srećko. Bravo Srećko, bravo. Nema na čemu. Dobro je što ste se pokajali i priznali, to će vam biti olakšavajuća okolnost. Kakva olakšavajuća okolnost? Pa mislim, mogli ste odmah da nam kažete da ste prisvojili Korejkov novac. Evo ti ga sad. Pa nisam prisvojio. Ako sam uzeo, ne znači da sam za sebe prisvojio. Evo, ja imam priznanice. Evo, evo, tačno na 34 miliona. Molim predsjednika za reč. Mislim, drugarici i drugovi, da je slučaj jasan. Pred nama stoje 2 radnika kojima je društvo omogućilo da privređuju svojim radom, svojim ličnim sredstvima. Videli smo u toku procesa kako ko radi. Hoćemo li mog branjenika osuditi zato što je uvređen, učinio ono što je učinio? Osudit ćemo ga. Don Kihoti postoje u literaturi, a društvo nije prazna ledina, već organizovana sredina u kojoj usamljeni borci protiv vetrenjača nisu stvarnost nego romantika. Samovoljni postupci pojedinaca nisu rešenje u borbi protiv nepravilnosti i devijacija. Zato postoje društveni instrumenti. Ja na ovo mogu samo gnevno da se nasmejem. Ti instrumenti trebalo bi da odu na generalnu popravku, kad je i pored njih prošle godine utajeno 100 milijardi poreze. Čitav jedan republički budžet. Ja sam drugovi porotnici pomislio, ako već ne znam gde su ti 100 milijardi dinara, da načnem tamo gde znam da ima. Ja možda nisam neki naročiti instrument, ali bar vrlo dobro znam šta je dobra muzika. Završen je pretres. Drugovi porodnici, vi koji sedite kraj svojih televizora, napišite nam. Ko da se stidi? Srećko Napast, što je u ime društva ukrao 34 miliona? Ili društvo, što dozvoljava da mu utajom poreze ukradu 100 milijardi? Sirog Dunav, Ravan Sreć. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Spavajte mirno. Ja idem.